Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas vam predstavljam još jednu prelepu svečanu pogaču. Jako zanimljivu i jednostavnu, što je najbitnije, može svako da je napravi kao i onu prethodnu, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Ovdje imam 300 ml mlakog mleka, 10 g suvog kvasca i jedna kašičica šećera. Sad pravim jednu veću pogaču nego što sam pravila do sada. Jako lepu, fino, ukrasnu. Isto je jednostavna za rad, ali je stvarno prelepa. Dodat ću kašiku 2 brašna i odmah ću da dodam ovde 4 kašike ulja, 3 kašike kiselog mleka, može pavlaka, znači sve jedno, ali ja uvek kažem šta ja stavljam, znači kiselo mleko i 1 kašika sirća. Dodajem ostatak brašna i dodat ću so, 1,5 kašičicu. Ovdje je potrebno sad da dodamo 1 celo jaje i 2 žumanca. To jest 2 žumanca sklanjamo sa strane, a stavljamo belanca u pogaču. A žumanca su nam potrebna za premazivanje. To je sve što je potrebno za pogaču. Sad ćemo samo da dodajemo brašno i da lepo umesimo testo. Dodajem brašno. I ručno ću lepo da umesim testo. Sačekamo da samo jedan put naraste i onda ćemo da radimo. Ovo sad više manje nije bitno jer pogača kao pogača, sve su one slične što se tiče sastojaka, ali je najbitnije da vidite ovaj postupak rada i ukrašavanje te pogače. Tako da ovo ćemo sad da ostavimo da raste i to je to. Evo, potrošila sam tačno 700 g brašna. Treba će nam naravno kašika 2 za obradu ovde na stolu, ali znači 700 g nam je potrebno za pogaču. Ide u vanglicu da jednom samo naraste, da popuni vanglicu i to je sasvim dovoljno. A onda ćemo da radimo ovu prelepu pogaču. Znam da će da vam se sviđa. Evo, testo je naraslo, kao što vidite. Sad ćemo testo da podelimo na loptice, malo brašna i krećemo da radimo, da ukrašavamo ovu pogaču. Evo, testo je mekano, fino, baš je naraslo. Ništa ne premešujemo, već ćemo odmah ovako da podelimo ovako, znači na 6 istih, a jednu ovako manju sklonimo sa strane, to nam treba za neko malo ukrašavanje. Znači samo ovako jednu malu lopticu sklonite sa strane i pokrite folijom, to nam treba za kraj. Samo ovako blago ih pritisnemo, ništa ih ne premešujemo puno, jako je lepljivo testo i mekano. Sklonimo sa strane, ovako, i krenemo sa prvom. Razlačimo svaku, evo, sklonimo sa strane i isto tako ponovimo i sa ostalim lopticama, znači razvučemo iste veličine. Evo i 6. kora je gotova. Sad je potrebno da uzmemo papir i da stavimo prvu koru. I premazujemo sa otopljenim puterom. Svaku koricu premazujemo i stavljamo jednu preko druge. I posljednju koru. Malo pritisnemo, oblikujemo lepo krug. Kad smo je lepo oblikovali, sad je potrebno da uzmemo oštar nož ili bilo šta i da samo odredimo ovako čisto površinski samo polovinu, pa na četvrtine i onda još na osmine. Znači samo obeležimo, ništa ne sečemo, nego čisto da znamo gde ćemo da sečemo sad pogaču. Sad je potrebno da uzmemo ovako nešto, neku spravicu koju imate da bismo sekli ovako ove delove. Znači presečemo skroz do dna taj deo. I tako sve u krug. Na cik-cak. Pravimo kao zvezdu neku. Tako liči. Tako. Da izgleda kao jedna zvezda. Sad je potrebno, znači, između ove dve što smo sekli,
da idemo ovako do kraja. Idemo do kraja, ali ne sečemo ovdje do kraja. Samo da odvojimo te delove. Može i sa nož da radite ako vam je lakše. Ali sa ovim je puno preciznije. I još ovdje. Tako. I sad je potrebno da svaki ovaj deo uzmemo. Znači provjerimo da li smo lijepo rasekli. Tako. I uzmemo i savijemo ovako unutra ovaj deo, a da ovaj deo ovdje malo ovako izađe. Samo ovako podvučemo ispod. Da se ovaj deo otvori ovdje. Zato je bitno da ovdje presečete skroz. I samo podvučemo ove delove. Evo kako lijepo dobija već svoj oblik. Znači kako seckamo ove delove, sklapamo. Čini se kao da je teška, a u stvari laka je. Samo treba dobro da presečemo ove zvezdice ovdje. I samo ovaj deo savijamo, znači ništa drugo ne radim. I skupimo taj deo. To je sve. Sad je potrebno sa ovim da isečemo ovako po sredini, ovdje. Isto skroz da rasečemo dole, da bismo mogli da radimo, pa onda na polovinu. Tako. Sad kad smo isekli ovako na ove male latice, sad je potrebno da opet imamo neku ovako malu spravicu gdje ćemo ovako da pritisnemo skroz dole, da rasečemo, da bismo uradili ovo. Da odvojimo taj deo, da provučemo donji deo gore, ovako, i da povučemo, da dobijemo, kao kad pravimo one pogače, one latice kad radimo, znači jednostavno. Znači samo probušimo ovdje skroz dole do kraja, da napravimo samo jedno malo udubljenje i ovaj vrh provučemo ispod. Znači samo provučemo ispod i uhvatimo ovdje i povučemo da dobijemo ovo. Sad svaku ovu što smo podigli ovamo da nam ne bi smetalo, ređemo, vraćamo ih na svoje mesto, ove latice, i samo ih podlačimo jednu ispod drugi. Tu ćemo da stavimo jednu malo testa samo i ovako ona treba da izgleda. Pre nego da je stavimo u tepsiju, ovako ove delove ovdje koje smo i radili, malo je ovako povučemo kao unutra, ovako da dobije taj izgled s polja. Ovdje je tepsija od 30 cm i prenesemo je sa sve papira. Evo ovako. Ja je namjerno radim u ovoj manjoj tepsiji jer želim da mi ta pogača ide u visinu pa da bude onako kao slavski kolač, a da mi ne ide puno u širinu. Sklanjam sa strane i sad ona mala gomilica testa koja nam je ostala je potrebno da razvučemo. To nam trebaju par detalja koje ćemo da napravimo za sredinu, a i za ove delove ovdje gdje smo ovo radili, tu treba da stavimo nešto. Razvučemo tanko i samo ispravimo ove ivice da nam bude isto. Ova dva dela spojimo i samo ovako malo napravimo kao jednu malu ovako ružicu i to ćemo da stavimo ovdje u sredinu. I samo stavimo tako u sredinu, čisto malo da popuni taj deo. A ovaj deo što nam je ostao premažemo puterom i urolamo ovako isto jedan mali rolatić. Evo, samo ovako. Sad je potrebno da odsečemo ove krajeve. Dobili smo dva. I sečemo tanke ovako, skroz tanke parčiće koje ćemo ovdje da ubacujemo u ovaj deo. Samo ove male loptice uzmemo ovako, pritisnemo tu i samo spustimo taj deo da popunimo samo te kao male praznine, ništa drugo. To će svakako tu da se popuni, ali će biti lijepo kad se bude ispeklo. Sad ćemo da je premažemo sa ona dva žumanca koja su nam ostala, što smo sklonili sa strane. Vrenu sam uključila na 180 stepeni, kao i svaku pogaču, znači pečemo 40 do 45 minuta. Ako želite malo semenki preko, ona je sva listava, vidi se kako je lijepa. Samo da se lijepo ispeče i bit će to jedna prelepa pogača. Evo, pogača je gotova. Predivne šare, sve je ostalo na svom mjestu. Samo malo da se prohladi, a onda ćemo da je izlomimo i da vidimo kakva je pogača. Evo, pogača je mekana kao duša, prohladila se. Sad ćemo da je izvadimo iz tepsije. Jako se lako vadi kad stavite papir, kao duša. Jako mekana.
Evo kako lepo izgleda, kako je visoka. To je ono što sam vam rekla, više volim da je u manjem tepsiju pa da raste ovako u visinu. A onda može da nam bude ideja i za slavski kolač, pošto nam sad idu slave. Od istog testa kao slavski kolač kad radimo, isto ovo možemo da napravimo i to isto i da dobijemo, samo da stavimo ukrase, naravno, simbole za slavski kolač. Jako je lepa, meka je. Evo kako je mekana. Ovo je stvarno predivno i baš mi bude teško da je lomim kad je ovako u pitanju, jer je stvarno predivna. Evo kako je to lisnato, fino, mekano. Testo već svi znamo kako je lepo. Ovde je više poenta ovog videa samo sklapanje ove pogače i ovaj rad. Mislim da je to pogača sastav kao svaka pogača, znači ništa posebno. Ja se nadam da će da vam se sviđa, da je ovo jedan lep predlog, jedna lepa ideja kako sve možemo da napravimo ove ukrasne pogače, da nam krase ovaj predstojeći praznik. Eto, još jedna lepa ideja, nadam se da će vam poslužiti. Hvala vam na predivnim komentarima i na velikoj podršci i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.